Si dam, što ne znamo da kviđa. Dobro, ne znam. Dobro, dobro. Razumeš, jebi ga, živ čovjek, ja poštujem, ja uži, ali ti jebi ga napalio. Da se dešava se, nisam jedini koji onaniše, svi onanišu ljudi. Ovdje sam zato... Bolje da me snima ovdje u krevetu, prekrivo da me snima u WC-u kako stojimo. Dobro, ovaj, Čoki, samo se opusti, nemoj da se poplašiš kad odeš. Pa neću. Gdje si mi ono, gdje si mi si? A kao da sam znao, ej, a ja ga vređam. Kad ovo, može ova nova akvizicija čolak kod uzme. Ovo je sve sa što mi se vatala s tom, nena, mrtva. Nije dobro, Marijana, ja bih majke mi, koliko god vi mislite da... Dobro će je vato za međunožje. Ali ljudi, ja ne kapiram njih, oni su na TV-u svaki dan, mogu da se pokažu kao fini, pristojni, normalni, kulturni. Oni hoće kod Amidža da foliraju, eto ja sam ovo karijera, ovo ono, a ovdje... Ja sam svoje Miki napravili, ja mogu da potpišem, to svi pričaju. Haos, jeti smo haos napravili. Vas dvojica kad ste pali na pod. Sad kad ste se smeli... Ja nisam mogu da izdržim kad ste vidjeti kako drkaš. Toliko bili smešni, smešni da... Ja nisam verovao da drkaš, majmune, zašto si lago, ode kopa... Prvo si nju vato zacupi, to se vidi. Neko nije majmun, možda si i prislonio malo, izvadio i krenuo da drkaš. Drvo meni, molim te, drvo, židi. Pripremamo snimak. Drvo će ti se zuši ovo, ali moraš ti da popričam s njim. Dimo da će ti reći. Neće da prizna majmun. Kakav majmun? Vidi se da si prislonio, da si ga ubacio. E, sad se vidi, najbolje je da sam je svršio usta. Nemo jebati. Ti ko kija, ne priznaješ ništa. Nemo jebati, brate, ja sam rekao da je tu bilo... Ti ko kija, ništa ne priznaješ. Da je tu bilo češkanja, brate. Može se dokaže, ono kaže, svi imamo osvrlo sreća, pusti. Kija kaže, ne može se dokaže, ono je da osta. Šta nije? Slušaj, čekaj biš. Ova će da prova, ti se proglasi, isto kaži. Ti ćeš ovaj sigurno brzo da pričaš i one fore neke. Pričaj razgovetno, sprdaj se na svoj račun, razumeš? Ne, ovo je ozbiljno pričaš, ali dosadne, se sad isto sprdaj, ja ću uvek sprdati. Dobro, ali dosadne se kad kreneš, ja planiram da ja... Ne, samo ti kad me iznerviraš, tada jedino razumeš. Budi, sprdaj se na svoj račun, tad si jedini koristan. Da. Ti si bog. Ti si, ej, sveć, kakav Jackson priča, samo jebi se. Sve jebi. Sve jebi. Mogu da se ti zaboravi da ima kamere. Ne, ja čekaj, šta sam zaboravio, znao da ima kamer, bolje me snima kako drkam u krevet nego kako krkam u WC-u. Pa ošto si obriso, kurac. Evo, nisam ni da izdrko, bre. Nije ni izdrko! Češko se malo. Čuči, nisi iza lavine iskočila, jebem te u glavu. Lažeš nas dvojica. Evo ide. Tako ide kod reta, Miki. Miki, ajme ti vam.